faptul, zgubi se vetoi, creierul și putrea de set, capătoare de mișmeni. Pai, pozitiv, no kako može da bude, mislim, ako si vodio, ako si imao set i 5-2, znači da si dosta bolji tog igrača. Znači neke možda okolnosti su se desile, nekad se nešto preokrene, ali jako je bitno, znači da kada je najteže, da ti budeš taj koji je onako najpozitivniji u celoj toj situaciji. Znači ne da ti sebi još više ubiješ, znači negativno pa ti sam još sebi govoriš negativne stvari, nego jednostavno uradi sve što možeš u tom trenutku da budeš pozitivna, ajde, nasmej se, potrči malo, nekad kad imate tremu, jako dobra stvar da potrčiš malo, poskočiš malo, jednostavno to sve ubija strah, to ubija tremu, znači sve te stvari kada se ti pokreneš, potrčiš, zaboraviš na taj i na strah i na sve, znači što više da, ne ono da stojiš i da razmišljaš i da sebi daješ mnogo vremena da razmišljaš o tome, po meni isto to nije dobro. Potrčiš malo, probudiš se, malo digneš puls, malo, jednostavno to su neke pozitivne reakcije. Malo im izimitiraš udarac ili recimo kažeš sebi gde si pogrešio. A kad bi izgubila taj treći set, da bi pamtila taj meč, mislim da bi želela. Pa šta da radiš, naučiš onda nešto s toga, onda vidiš šta si tu pogrešno uradio, pa onda sledeći meč to ispraviš. I Bojanu čekaš mnogo mečeva i sigurno... Pa mislim, svako je od nas izgubio milion puta dobijen meč i to se dešava i to treba samo prihvatiti, mislim. Ne treba sad od toga ni neku dramu napraviti, ideš sledeći dan na trening, pozitivan i dalje. Bitno je da ostaneš stalno konstantan, čvrst, nema nekih uspona, padova, znači stalno tu.